Spajaju se vode Dunava, polja žita vetar povija, moju zemlju sunce obasja. Kako može neko sada da mi ruši deo grada, deo moga Novog Sada? Zapisat će večna slova, dušu ima zemlja ova, gde Dunav teče iznad mostova. Zapisat će večna slova, dušu ima zemlja ova, gde Dunav teče iznad mostova. Fruška gora, tvrđava i štran, tu sam bio zaljubljeni mlad, a most slobode više ne spaja. Dve obale plavog Dunava, kako može neko sada da mi ruši deo grada, deo moga Novog Sada? Zapisat će večna slova, dušu ima zemlja ova, gde Dunav teče iznad mostova. Zapisat će večna slova, dušu ima zemlja ova, gde Dunav teče iznad mostova. Sad menjamo uniforme, naše kape. Sad ćemo nešto malo ono tvrđe, malo izvornije. Zorane, trebaš poneti primu, Zoki. Zoki, trebaš i poneti primu. A ponesi ga za moj rođendan. Onda skinemo kapu. Ajde, za porodicu, kao i pčelare. Jedna pesma. Ajde. Evo ovako. Ajde, ko počne? Drdrbela, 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 drdrbela. Čiribiri, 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 leti pčela malena, oko cveta šarena. Leti pčela malena, oko cveta šarena. Niti stade, niti sede, dok se meda ne najede. Niti stade, niti sede, dok se meda ne najede. Drdrbela, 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 drdrbela. Azu! Ajde, ćemo još tako. Nećemo. Ajde. Pa ne ide. Molim ja te. Ima jedna pesma, ovaj čika nikako da zapamti reči. Njegov je tekst najteži. Njegov je tekst najteži, ali nam je jutros rekao da je celu noć vežbao tekst i da tačno zna šta treba da peva, kad treba da stane i tako. Sad slušamo ovako. Sinoć mene oženiše. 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 A vidi ga utrefio. Jesi Pa mi ženu odvedoše. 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 Evo ga, opet. Ja se dadoh u počeru. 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 A,
Nađog ženu u hotelu. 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 Dobre. Žive svoje ovo. Sa njom sedi 9 popa. Čuđu. 9. Sa njom ženi sedi 9 popa. Sa njom sedi 9 popa. Sa njom sedi 9 popa. Sa njom sedi 9 popa. Nek sjede, ajde. Dobar je. Dobar je, dobar je. A ja uzeš sikiricu. A on uze sikiricu. A on uze sikiricu. A ja uze sikiricu. A ja uze sikiricu. Pa odsjekoh ljeskovaču. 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 Dobar? Pa opleti po... Opleti po guzici. Opleti po guzici. Opleti po guzici. Opleti po guzici. Ajde ovako nešto za početak da vidimo da li ovi naši dragi drugari znaju malo da nas isprate. Evo, može? Taj tavrlje, vrtavrlje, op, vrlje, vrtavrlje, taj tavrlje, taj tavrlje. Ajmo sad. Taj tavrlje, vrtavrlje, op, vrlje, vrtavrlje, taj tavrlje, taj tavrlje. Taj tavrlje, vrtavrlje, op, vrlje, vrtavrlje, taj tavrlje, taj tavrlje. Taj tavrlje, vrtavrlje, op, vrlje, vrtavrlje, taj tavrlje, taj tavrlje. E sad nešto ozbiljnije malo. Ajmo sad jednu pesmu o jednom mačoru. Alo, staro mačoru. Stari. Stari mačor. Vakav mačor. Vakav mačor. Oj, znadeš mala da ja nemam ništa, nego starog mačka kraj ognjišta ja Nema ništa, a mi znadeš hvala da ja nemam ništa, nego starog mačka kraj ognji, a mi svoga i u gori vuka, a i pjesme za kamena zvuka ja nje. aj sad ja ti mi Sve neke svoga i u gori vuka, a i pjesme sa kamena zvuka, a mi
Kreće se lađa francuska, kreće se lađa francuska, sa pristaništa Solunska. Kreće se lađa francuska, sa pristaništa Solunska. Transport se kreće Srbadi, ratnici braća bolesni. Transport se kreće Srbadi, ratnici braća bolesni. Tamo daleko, daleko od mora, tamo je selo moje, tamo je Srbija, tamo je selo moje, tamo je Srbija. Tamo daleko, gde cvetali ušu, tamo je srpskoj vojski jedini bio put. Tamo je srpskoj vojski jedini bio put. Bez otadžbine daleko, na krvu žive ja, ali sam ponosno klico, živela Srbija, ali sam ponosno klico, živela Srbija. Mišo, poljubci nama. Ajmo, devojke, da ih ljubimo. Ko će mene ljubiti? Dvojica. Ko će nas? Ajde, onda Anja. Ajde, ljubimo. Duco. Ko će mene? Ajde, poljubci. Duša mila. Mi smo spremili i za njih nešto, Duco. Ova je malinja Zvoli, umorane. ljubibaju ponovo. Imate tu molitvu. Jutarnju molitvu gledate Bosu i naravno tu je molitva naša koju smo malo prepevali jutrom. Da nas, gde god odete, pročitajte tu molitvu. Ja verujem da je neka pesma koja nas ozercava u suštinu tamo gde treba da živi. Hvala ti puno na ljubavi. Od sad vas neću zvati, od sada se sastani deo naše priče. Uvek. Na slavu se ne zove, tako je. Ali razumije me, zvaću vas, pošto mi imamo još razne druge datume i razne druga mesta, a nadam se da ćemo se i u ovome što radimo poslu, zajedno sa decom, naći u mnogim dobrim stvarima. Inače, Baju radi jednu jako lepu stvar. Moram da ga pohvalim. Nije mislio samo na svoj odnos prema zvuka sa kamena prema cijeloj priči, nego je proširio. Mi smo imali čast da učestvujemo u programu gde su nastupala mladi ljudi
u svemu onome što je važno našem opstanku kao naroda, kao kulturnog naroda, kao Srba na ovim prostorima. Onajčeg jeste mesto malo za smeh, ali ja mislim da takvi nastupi trebaju u Gardobri, i u Čurogu, i u Šikašu da se dese i da to što smo tamo radili treba i ovaj običan svet da vidi. Zašto? Jer to je suština širenja naše kulture. I hvala ti puno na tome, svaka čast, ja sam bio duševno sa večer. Svake godine na Saboru u Vojvodini imamo jedan lejt motiv oko koga vrtimo celu priču. Znate, kada se desi da jednostavno nešto ne bude onako kako želite, nego ispadne 100 puta bolje. Upravo zahvaljujući ovoj divnoj deci iz Sona, ljudima oko njih, Niši, Blizancu, jednostavno svi do danas, znači ima nekih 10-ak dana kako je prošlo, niko se ne sjeća ničega osim velike emocije koje su ova deca pružila prisutnoj publici. Hvala Mišo, jedan drugom ćemo biti podrška. Ajde.